Za zanimljivo predavanje o Marsu koje je juče održano u Bečejskoj gimnaziji tražila se stolica više. Zainteresovane su bile mahom mlađe generacije, ali bilo je i nešto starijih sugrađana koji su pomno pratili predavanje astrofizičara Marka Krča, doktora nauke sa Njujorškog univerziteta Cornell, koji je inače rodom iz Bečeja. Posjetioci su imali priliku da se upoznaju sa osnovnim pojmovima vezanim za Mars i na koji način oni utiču na prošlost i sadašnjost ove planete. Ovo mi je prvi put da sam u Bečeju na dovoljno dugačkom terminu, da sam imao vremena ovako nešto uradim, pa sam hteo da držim nekakvu lekciju. Ja znam kad sam ja bio klinac ovde, ja sam isto volao astronomiju i ja bih puno voleo tada da je bio neko da dolazi da nam daje lekcije, da možemo da pitamo pitanja. Iskreno ne znam koliko sam imao godina, ali uvek sam hteo biti astronom. I za astronome to u stvari nije tako retko, to je prilično normalno, ali uvek mi je bilo lepo da gledam gore u nebo i uvek sam se pitao šta je tamo, kako je tamo. I uvijek je bilo nekako interesantnije nego stvari ovde na zemlji. Cilj ove edukacije jeste da se bečejska javnost najpre upozna sa naučnim činjenicama, poput toga zbog čega je Mars nekada imao vodu i zašto je više nema, kako bi se razlučile zablude od stvarnog stanja. Marko Krčo bi početkom naredne godine trebalo da postane saradnik na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu i da svoja znanja prenosi srpskim studentima. Imajući u vidu da je poslednjih godina zabeležen porast iseljavanja iz naše zemlje, upitali smo našeg naučnika zbog čega je odlučio da se vrati u svoj rodni kraj. Prosti su u stvari razlozi. Ja sam u toj poziciji gde mogu to da uradim, da mogu da dođem na barem neko izvesno vreme i uvek sam želeo da vidim kako je to u stvari ovde živeti. Uvek dolazim kao turista svake 3, 4, 5 godina da posećam rodbinu i to uvek mi je bilo lepo i fino, ali uvek sam se pitao kako bi to bilo u stvari da ovde živim i da radim ovde. Tako, čisto eksperiment. I kakve su vam očekivanja? Pa, sve je lepo osim birokratije. Birokratija je, svaki dan je neka nova avantura, ali mislim, ovde, iako manje radim i opuštenije radim, ja u stvari više dostignem ovde nego tamo. Valjda zato što, ja sumnjam da je zato što opuštenije radim. Drugačiji je mentalitet i meni bolje to se slaže samo, taj mentalitet. Ukoliko ste propustili ovo predavanje, naredne srede 28. oktobra imate priliku da poslušate vrsnu edukaciju doktora Marka Krča o velikom prasku i o tome kako su nastali elementi u vasioni, o nukleosintezi i životnom ciklusu zvezda. Predavanje počinje u 17 sati u multimedijalnoj učionici gimnazije. Ulaz je slobodan.